Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Drugovi, drugarice i nebinarne lepotice, moje ime je Sonja Sajzor i ja sam jedna gospođetina. Prethodne nedelje sam objavila Q&A vlog, feedback je bio vrlo pozitivan. Mnogo ljudi mi je prokomentarisalo da su im interesantni moji vlogovi gde ja nemam scenario, nego sam opuštena i pričam spontano šta mi dolazi. Tako da sam ja pitala ljude na Instagramu, okej, kao ja nisam odgovorila na sva pitanja, odgovorila sam samo na pola pitanja, da li želite part 2? I u roku od sat vremena preko 50 ljudi je reklo da, i niko nije rekao ne, trenutno je na 100 nešto, a tipa troje ljudi je reklo ne. Losers. Tako da, here I am, not by choice, but by popular demand. Pre nego što otpočnemo sa pitanjima, umeđu vremenu me je dosta vas pitalo kako napreduje moja dijeta bez šećera. I moram priznati da sam se omrsila. Jela sam one dreadful Chromatica Oreos, koji u stvari nisu Chromatica Oreos, nego su obični Oreos, samo su u kutiji na kojoj piše Lady Gaga Chromatica. Ja mnogo volim Lady Gagu. I mnogo volim taj album Chromatica. Ima generalno puno pesama sa kojima se poistovećujem. Omiljena pesma mi je pesma koja se zove Alice i ona u toj pesmi kaže: moje ime nije Alisa. I ja se tako poistovećujem sa tom pesmom. Jer ni moje ime nije Alisa. Anyways, without further ado, otpočnimo s pitanjima. Uf, prvo pa heavy. Simon Martinović 72 želi da zna: koji bi savjet dala osobi koja jednostavno ne zna šta da radi i kako da nastavi dalje sa životom? Pa ja sam idealna osoba za to, zato što sam se našla u ovoj poziciji mnogo, mnogo puta. Nadovezat ću se na prethodni video. Ja sam se doselila nazad kod majke 27. maja. Pod jedan zato što sam živela od organizovanja žurki, DJ-inga, drag nastupa, lip-sync nastupa, nastupa kao rock pevačica itd. A kad je pandemija krenula, naravno, više nije toga bilo. Tako da pod jedan više nisam mogla da izdržavam samu sebe, a pod dva želela sam da budem blizu svoje porodice, jer zamislim, ne daj Bože, da kucnem u drvo da neko od njih umre, a nisam ih videla. Tako da sam želela da budem što bliže svoje porodici, da se što više družim sa njima, da provodim što više vremena sa njima itd. Ali, u svakom slučaju, non stop me izjedalo ono, znaš, kao, odselila sam se u Beograd od majke, osamostalila se, počela sama da brinem o sebi, razvila uspešnu karijeru i... Znaš, ono, kao, užasan je osjećaj kada moraš da spakuješ svoje stvari zato što ne možeš više da se izdržavaš sama i da se vratiš kod mame. I kad sam došla ovde, osjećala sam se kao potpuni propalitet. Znači, nisam ništa mogla da radim, nisam mogla da nastupam kao drag kraljica, kao pevačica, kao DJ, da organizujem žurke, da putujem. Nisam mogla da snimam muziku jer nemam novca da snimam albume. Kao nema druženja među ljudima, kao glavni producent mi je u Kanadi. Nisam mogla da radim ni fotoshootove kod kuće, nisam nešto bila zagrejana ni za snimanje vlogova, jer sam, mnogo sam se bila ugojila, imala sam jedno 15 kg više nego sad. Nisam mogla da stanem ni u jedan od svojih kostima, kao moji voljeni kostimi u koje sam ja ulagala stotine i stotine evra, hoću reći milione i milione dolara, godinama i godinama unazad. Tako da sam se osjećala nekako potpuno clueless, nisam imala inspiracije ni za šta, nisam imala energije ni za šta. I osjećala sam se kao potpuni propalitet, bez ikakve inspiracije, bez ikakve ideje šta dalje, potpuno paralisana strahom šta će biti sa mojom budućnošću. Da li za mene postoji budućnost? Jer sam imala u tom periodu čak i vrlo suicidne misli, jer sam se osjećala kao da moj život ne ide nigde. Ja sam se doselila ovde 27. maja i tako sam ležala depresivno jedno 3 meseca i poslednje nedelje septembra, puf, odjednom inspiracija za scenarij za vlog. I sela sam i počela sam da pišem i da pišem i da pišem i da pišem i pisala sam ceo oktobar i u novembru sam sebe naterala: ok, ajde sad malo da staneš pred kameru i da snimiš ove scenarije, ove vlogove koje si napisala. Tako da u potpunosti razumem taj osjećaj kada se osjećaš clueless,
kada ne znaš šta dalje, kada nemaš nikakvu ideju u kom smeru ide tvoja budućnost. Potpuno je okej funkcionisati kao robot ili kao zombi, kako god. Par nedelja, par meseci, par godina. Ponekad se osjećaš clueless i onda nađeš nešto što te čini srećnim ili srećnom i shvatiš da te to ispunjava, pa to radiš par godina. Pa onda, na primjer, kao ja sa žurkama, shvatiš da te to više ne ispunjava. I onda se osjetiš opet izgubljeno, kao fuck, šta sad? Dve stvari bih imala da kažem. Prva stvar, najbitnija stvar je, nemoj upoređivati sebe sa drugim ljudima. Naprimjer, pre nekih mjesec dana je moja vrlo draga youtuberka PhilosophyTube se outovala kao trans žena. I pošto je imala vrlo uspešan YouTube kanal i sad je njenom trans, po prvi put sam sebe uporadila sa njom i razmišljala sam, wow, ova trans žena koja je moje godište i ima isto godina kao ja, ima YouTube kanal koji ima skoro 1 milion subscribera, a ja evo, ono kao vučem se sa 400 nešto subscribera, ono kao već godinu dana i ne mogu da pređem ono jedva 2000 pregleda. Nemoj da upoređuješ sebe sa drugim ljudima. Svako ima svoj proces. Svako ima svoje vrijeme kada mu stvari dođu. Drugi ljudi nisu merilo tvog uspeha. Nekim ljudima dođe sa 20 godina. Nekim ljudima sa 25. Nekim ljudima sa 30. Nekim ne dođe čak ni sa 50, nego im dođe sa 60, 70, 80. Naprimjer, evo RuPaul. Pokrenuo RuPaul's Drag Race sa u kasnim 40-im, ranim 50-im, ne znam tačno kad. I kao dostigao u tim godinama, u kasnim 50-im, mainstream level uspeha gde ceo svet zna ko je RuPaul i gde na gotovo svakom kontinentu ima svoj kao franchise Drag Race-a. To je drugi savjet koji bih imala, radi ono što tebe ispunjava. Nemoj da radiš posao koji će ispuniti tvoju majku, nemoj da upisuješ fakultet koji će tvog oca učiniti srećnim, radi ono što ti hoćeš. Ma koliko to drugima smetalo, I mean, hello, ja sam se odselila u Beograd da konobarišem, nisam upisala fakultet, jurila sam svoje snove, htjela sam da uđem u tranziciju, da budem umetnica, naravno se moje porodici to nije dopalo, ali kao, here we fucking are. Tako da prati svoje snove i samo hrabro. Još jedna stvar, koliko god godina da imate, uvek će tu biti ljudi koji će se osjetiti ljubomorno po pitanju vaše kreativnosti, vaše mladosti, vaše energije, vaših sposobnosti da uradite određene stvari koje, na primjer, ta druga osoba možda nema. I zbog toga će pokušati da vas nateraju da se osjetite kao da ste bezvredni, kao da ste uobraženi, kao da tražite previše, kao da ne zaslužujete da budete plaćeni za to, za posao koji obavljate. Znaj svoju vrednost, znaj koliko truda i rada ulažeš, znaj koliko posvećenosti i sebe stavljaš u svoj rad i ne pristaj ni na šta manje od onoga što ti smatraš da je poštovanje tebe kao osobe, radnika, umetnika, šta god. Nemoj da dozvoljavaš nikome da ti upropasti dan. Tvoj dan treba da postoji samo za tebe, da ga upropastiš sama sebi. Moj savjet vam je da pogledate sebe u ogledalo i da kažete sebi, ja sam jedna gospođetina. Ne postoji ništa što ja ne mogu. Ne postoji prepreka koja mene može da spreči da ja ostvarim svoj pun potencijal. Eto, Simon, to je moj savjet za osobu koja jednostavno ne zna šta da radi i kako da nastavi dalje sa životom. I'm good, I should be a motivational speaker. Milica Donja Crta Lukić, Donja Crta pita, šta radiš kada želiš da popraviš raspoloženje ili, na primjer, kada želiš da se opustiš, nagradiš sebe? Volim da kupim masku i da legnem sa maskom i da masiram svoje lice. Volim da kupim sebi flašu nekog lepog roze vina i da pravim špricer. Volim da jedem sushi, volim da odem da se isfeniram ili da nadogradim nokte. I volim da idem u shopping ili bilo kakav oblik trošenja para. Milica me također pitala, priča nam nešto o svojim psima, kako se zovu, koliko su stari, koliko dugo ih imaš, da li si ih usvojila. Ja razmišljam da napravim jedan poseban video gde bih vas upoznala sa svojim psima, jer me to ljudi često pitaju. Ali evo ukratko da odgovorim, trenutno imam 4 psa.
Najstarija je Sonjica, koja ima 9 godina, u septembru puni 9 godina. I ne, nisam nazvala psa po sebi. 2012. sam nazvala psa po svojoj omiljenoj glumici Sonji Savić. I onda kad sam ja otpočela tranziciju, sam takođe sebi dala ime po svojoj omiljenoj glumici Sonji Savić. Tako da, da ne bude da sam dala psu svoje ime. Zatim Sonja je 2014. rodila Simu i Zvezdanu. Simi i Zvezdani nisam ja dala imena. Sonja se oštenila bukvalno par dana pre nego što ću ja otići u Beograd, tako da ja njih nisam odgajila. Moja sestra, ćerka od moje tetke koja živi preko puta, im je dala imena, ne znam zašto. Mislim da je Simi beše zbog Sime iz Srećnih ljudi, Porodičnog blaga, kako se već zove serija. A Zvezdani, jer mislim da je imala, bila je crna i imala je beli beleg na grudima u obliku zvezde, tako nešto beše priča. A Stella je najmlađa, Stellu sam ja odomila u Beogradu 7. decembra 2017. godine i rekao mi je veterinar tada da otprilike ima 8 meseci, tako da mi njoj slavimo rođendan 7. aprila. David, Donja Cveta Ljubojević želi da znam, da li planiraš return sa žurkama post-covid, obviously? Da, iako sam bila vrlo demotivisana mizoginijom, transfobijom, seksualnim uznemiravanjem i ostalim glupostima iza scene, organizovanje žurki i DJing se i dalje mnogo lepo plaća, a mene mnogo motivišu pare. Također, volim da nastupam, volim da igram na sceni, volim da se povežem sa svojom publikom, volim da razmenimo energiju, volim da dobijem pažnju i volim da dobijem aplauz. Donja Cveta Lexi želi da zna, kad ćeš u Makedoniju? Bukvalno nemojte me pitati kad ćeš doći u Makedoniju, kad ćeš doći u Bosnu, kad ćeš doći u Hrvatsku. Ne zavisi od mene. Ja idem gde god me zovu i gde ponude pristojan honorar. Tako da, kad se završi pandemija, cimajte svoje klubove da me angažuju, a ne mene. Jer kao, nije do mene. Petrović Donja Cveta želi da zna mišljenje o Minji i Nikolini. Upoznala sam jednu, upoznala sam drugu, ja sam bila ljubazna prema njima, one su bile ljubazne prema meni i moje iskustvo sa obe je pozitivno. Ova osoba je postavila mnogo pitanja. PPPOP0P pita. Tips za transrodne osobe koje su se tek outovale. Pi mnogo vode. Zato što je mnogo bitno da ostanemo hidrirani dok patimo. Kako se odnositi prema tek outovanim trans osobama? Pa mislim da je odgovor na to prost. Ukoliko ti neko kaže obraćaj mi se tim i tim imenom i u tom i tom rodu, obraćaj se toj osobi tim i tim imenom i u tom i tom rodu. Kad se outuješ svojim prijateljima, postoji mogućnost da dosta njih to ne prihvati. Ukoliko tvoji prijatelji neće prihvate tvoje novo ime ili tvoj novi rod, zaslužuješ bolje prijatelje. Ti si jedna gospođetina koja zaslužuje ceo svet. Tako da ako neko neće ti se obraća tvojim imenom i tvojom rodu, ne treba ti takvo smeće u životu. E sad sa biološkom porodicom je već malo teže, zato što ne možeš da odeš i da nađeš bolju biološku porodicu. Treba će im vremena, verovatno. Ima i strpljenja. Moja mama je bila vrlo homofobična 2000-ih, nije bila spremna da odgaji takvo dete, nije bila izložena edukaciji o homoseksualnosti, transrodnosti itd. Ja sam se njoj outovala da volim muškarce 2010. Tačnije saznala je sama. Pa je onda saznala 2012. da se bavim dragom. I 2014. sam joj se outovala kao transrodna osoba, tako da je imala onako dve po dve godine da polako stvari sve. I na primjer, moja mama je danas meni najbolja prijateljica na svetu celom, tako da daj vremena svoje porodici, ono, ima istrpljenja. Drašković Donja Cveta Marija želi da zna, je li makar malo bolje stanje sa položajem LGBTIQ osoba u Srbiji nego što je bilo pre 5-10 godina, recimo? Zapravo napisala je LBTIQ, isključila je gej muškarce, which I support. Gay men deserve to be excluded from the acronym. Šalim se, naravno, ja sam iz svoje opresije naučila lekciju, tako da ja, za razliku od nekih ljudi, nemam potrebu da maltretiram druge osobe unutar akronima. Pa ja bih rekla da jeste, jer, na primer, pre 2012. možda, sam ja
Mislim da sam bila pozirala za neku fotografiju koja će biti na nekoj izložbi u okviru Pride Weeka. I sećam se da su tipa dva koridona policije štitila samo ljude koji su došli na tu izložbu u okviru Pride Weeka. I ono, oko njih, ljudi koji protestuju sa znacima, vi nama uništavate decu, sa ikonama, sa onim kao... A par godina kasnije, eto, ja kao organizujem LGBT žurke i kao trans žena DJ koja putuje po bivšoj SFRJ i nastupa. Zapravo kad pogledam unazad, nekako mi deluje nerealno. Trans žena u Srbiji, koja je 5 godina živela od DJ-inga, sad mi deluje ono kao neverovatno. Prosto ponekad ne mogu da poverujem. Marxist lesbianist želi da zna, kad se smuvaš sa tipom, da li imaš taj strah da je možda chaser? Da li prepoznaješ znake da te gleda samo kao fetiš? U ovoj fazi tranzicije vrlo lako mogu da prepoznam chasera. Chaseri uglavnom kontaktiraju transrodne devojke preko interneta. A na internetu imaš tu opciju da vidiš zajedničke prijatelje. I nekako kad imam 3 zajednička prijatelja sa likom i sve 3 su neke transrodne devojke, nekako mi je očigledno da je u pitanju chaser. I naravno uvek pitam te devojke, hej, jel vas muvao ovaj lik? I ako kažu da, očigledno je da je chaser. Dejtovanje chasera je generalno loša stvar, zato što nas fetišizuju, ne gledaju nas kao ljudska bića, gledaju nas isključivo kao naše genitalije, kao fetiš, nešto što je prljavo, nešto što je tajna, nešto što je niko ne sme da zna. A to ti jednostavno ne treba u životu. Zato što si ti živo biće koje zaslužuje da bude viđeno kao kompleksna osoba koja ima osjećanje i koja zaslužuje poštovanje. Chaseri čak i ukoliko te muvaju uživo. Mislim, vrlo su očigledni zato što nikad neće se vide sa tobom u kafiću, u restoranu, da izađete u šetnju, nego uvek hoće se vide ili kod tebe ili kod njega. Što kod mene ne dolazi u obzir. Pod jedan, ne pada mi na pamet da idem u kuću kod nepoznatog čoveka. A pod dva, ne pada mi na pamet da dam svoju adresu čovjeku kojeg ne poznajem. Ja kad se povežem na internetu sa muškarcem i kada treba se nađem sa njim uživo, uvek je to u javnosti, u nekom kafiću ili restoranu u koje redovno idem, u kojem znam ljude koji rade, u kojem možda čak znam i većinu klijentele i u kojem imam kome da se obratim ukoliko zaključim da sam u opasnosti. A chaseri, na primjer, to neće dozvoliti, oni žele da se nađu kod tebe ili da se nađu kod njega. Tako da ja namjerno insistiram na tome da se nađemo u javnosti na što javnije mesto, jer tako rasterujem chasere od sebe. A također, čak i ako ti neko ne priđe na internetu gde ne možeš da vidiš zajedničke prijatelje, uvek možeš da se raspitaš kod drugih trans žena, zato što nije nas mnogo. Uglavnom se mi međusobno znamo i nema nas puno. I možeš da pitaš svoje drugarice, hej, jel znaš ovog dečka, jel jesi ti bila sa njim, jel možda bila neka tvoja drugarica sa njim, i ona će ti uvek reći ukoliko je chaser. Tako da, ženska solidarnost. I to su sva pitanja. Tako da, mili moji i mile moje, ja odoh u shopping. Hvala vam što ste mi postavili pitanja. Drago mi je da ste uživali u prvom videu. Nadam se ćete uživati u ovom drugom videu. Mi se vidimo u sljedećem videu, a vi u međuvremenu nagradite sebe nekim shoppingom, nagradite sebe nekim sushijem, nagradite sebe čašom vina, a mi se vidimo uskoro. Doviđenja!